gledajte. Evo viš. A je, šta, pogledaj. A je, po 90. Vidi tamo, ovo je šta, vidite crosswind. Pa crosswind, idemo tamo, šta ti? Ne idemo, to je to. Hoćemo na desno od piste ić. Iz aviona izađemo malo ravno, pa desno, da, pa desno. Da, da, može. Desno, pa da. To je dobav, Patevn. Da, ko vodi Patevn? Elvis. Elvis. Ti si vođa konfiguracije. Daj malo tog gasa, nemoj se srati. Kalo. Pa da i on ima. Svaki svoj. Da. Daleko smo. Ima se, lako ćemo. Daleko. A što je tražan? Ovaj brat se otišao sa Vincentom, a? Evo, evo. Otvori, aj gori. Cijelo vrijeme. Veliko ti je to, Vanja, veliko! Mena su počela lagano. Veli, neće iđe, a? Neće iđe! Pokazio smi. Leži, a iđe! Sve smo provali. Evo. Ovako. Ovaj. Rola, pa kraj, sajko. Na sve moguće način. Vanja, kažu da lažeš. Kad pas. Kad pas. Ovo je